želim da vam čestitam Dečju nedelju i da izrazim nadu da nam svaki dan bude poput ove Dečje nedelje. Istovremeno se zahvaljujem učiteljima, nastavnicima, roditeljima, svima onima koji brinu o našoj deci. Mislim da deca u Pirotu idu i rade u dobrim uslovima, što se tiče vrtića, što se tiče škola. U proteklom periodu smo obnavljali vrtiće, škole, izgradili mnoga dečjih igrališta, ali čini mi se ono što je najpotrebnije, to je ljubav prema deci i to svakog dana svi mi treba da imamo na umu. Pošto su deca već nestrpljiva, a meni je uvek lep dan kada krene Dečja nedelja, hajde da i njih čujemo i da još jednom kažem da svima nama jeste prva obaveza da deci učinimo srećan dan i srećno detinjstvo i da kad ona porastu i budu na ovim mestima gde smo mi sada, takođe deci koji će biti u Pirotu, nadam se u većem broju nego danas, urade isto da im detinjstvo bude lepo. Srećna vam Dečja nedelja i nadam se da Pirot može slobodno da kaže da je grad po meri dece i da će svake godine biti lepše mesto za življenje.